Uroš Živković otkrio nam je da je po drugi put imao koronu, ali da je sada dobro i da je počeo da radi. Otišlo je milo moje iz života mog, trebalo je malo sreće, nije dalo Bog. Poznato je da je Uroš Živković jedan od najzauzetijih pevača, pa smo bili iznenađeni da ga vidimo kao gosta na nastupu Ace Pejovića. Pa eto, imam ja dušu malo da dođem da se provedem, inače večeras, što se nas tiče, došao sam sa Milošem, Aco nam je omiljeni pevač, tako da uživat ćemo večeras. Uroš je čest gost i na slavljima svojih kolega. Svi su primetili njegov izostanak sa svadbe Katarine Grujić. Pa nisam nažalost bio na svadbi jer sam imao koronu, veselje je bilo onako porodičnog tipa, ja sam bio pozvan naravno, ali nisam hteo da rizikujem. Bilo je tu i starijih ljudi i da nekog ne ugrozim, tako da, ali sledeće godine se sprema svadba pa ćemo sve da nadoknadimo. Možda iduće godine budemo gosti i na njegovoj svadbi. Pa što da ne, ja naravno živim za to, ali kad dođe vreme, kad dođe prava osoba, što da ne. Kaća se skrasila, ja sam malo mlađi, polako imam vremena. Lutko moja od milion, ti si jedna jedina. Živković slovi i za Kazanovu. Pa da li mu je teško da nađe pravu devojku? Pa ko kaže da ne mogu da nađem? Mnogo ih je, šalim se. Pa nije, pa imao sam vezu skoro, sad sam slobodan, iskreno uživam u poslu, imam dosta posla, radim, tako da nemam baš vremena za te stvari, ali kad se desi, desit će se, nema šta, ja ne bežim od toga. Otkrio nam je da je on po drugi put prelažao koronu, ali sa lakšim posledicama. Ja sam prvi dobio i sad posle mene svi ostali, ima ih onako dosta. A dobro, mislim, evo ja po drugi put, ali hvala Bogu, prošao sam bez posledica, nije nešto strašno. Ako već kreće ovaj talas ponovo, bolje sad na vreme, dok verovatno nije mnogo jako, ja se nadam da ćemo da izguramo ovo. Vakcinacija i to je to šta da radim. Jača sam od tebe. I njegova koleginica Aleksandra Mladenović je takođe bila pozitivna na COVID. Da li su delili svoje iskustva? Pa, imamo neke zajedničke prijatelje, pa sam je putio sam je, posavetovao sam je za neke antibiotike i doktore i to. Dobro je i ona, dobro je prošla. Kada je posao u pitanju, tu je sve na mestu. I on je neko ko na svojim nastupima napravi odličnu atmosferu, pevajući hitove svojih kolega, a neki mu se čak i javno zahvaljuju na tome. Pa jeste, eto, baš sad u ovo posljednje vreme uradio sam onako dva projekta sa tim kaverima i dosta je pesama prošlo. Da. Pa znate kako, ja sam narodni pevač i to je nešto što danas malo pevača peva, ako mi to ne vraćamo, mi koji pevamo te narodnjake, ja ne znam ko će, a hvala Bogu ima tih starih pesama koje su jako kvalitetne, a nažalost sad u ovom vremenu retko ko ima od kompozitora ko radi taj pravac, tako da ako već ne možemo mi da nađemo za sebe dobar narodnjak, bolje da ih oživimo.